Čekanje. Čekanje. Slikanje. Ajde ćemo zajedno da slikamo. Ja, tu ima nekih slika, ono, šlogiran. Ono je bio bolestan. Od puca bolestan. Aha, Ajde Medo, bre. Budi se više. Recimo, ustani, Medo. Ostani. Ko mene ga budi? Tete, ustani! Tebe padne muče za glavu. Ma samo mi vrišti. Tete, ustani! Evo, taj visoki C. Tete, ustani! Kako ti mami kažeš ustani, tako i njoj kažeš ustani. Povuci je za glavu. Da. Ustala, aj sad reci Medi. Medo, ustani! Ne, tete je budna, viš. Ali Meda spava. Pa sad Medi kaže, Medo, ustani! Mama. Evo ti mama budna. Tete je budna. Budna sam, jesam. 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 Tu sam. Tu sam. Aj broj. Kako ti brojiš? Koliko imaš godina? Eno. Aj pokaži mi. Ne, mama Pavlovićka je uzela. Pokaži mi. Eno. Ja, kako ja? Češ keksić? Ima tamo otvoreni. Te su zatvoreni. Ajde onu čarobnu reč, reci, da te uštimi kamera. Keksić. Hoćeš li ti to? Ali ne smijem da ti kažem koja je to čarobna reč, jer će me tvoja mama... Koji ćeš?